Iva i Filip se zagrevaju za vrelu akciju. Grgurića vam ušapnula šta voli u krevetu. Đukić se već uzbudio. Filip Đukić je tokom ljubavnog izazova, koliko se dobro poznaju reality parovi, istakao da najviše voli pozu u seksu kada devojka legne na stomak i prekrsti noge. Zbog čega je Iva Grgurić ostala u šoku, pa mu otkrila koju ona pozu najviše voli. Moja poza je da legnem i dignem noge na ramena, rekla je Iva. I to ti je neka poza, dodao je Đukić. Bolja je nego tvoja što legne kao krmača i razvali se i ne mrda, rekla je Iva kroz smeha.